погодом Валентинова. Сине Стари Нескафет имају савршено изненађење. Покланјамо те приватну пројекцију за двоје и Нескафе поклон пакет. На Фейсбуку и Инстаграму Сине Стара бирамо 15 сретних парова, а од тебе тражимо најкреативнији одговор. Натјечај траје од 1. до 8. 2. А све деталје сазнај на Sinestar Cinemas HR и нашим друштвеним мрежама. Само за вас двоје. Валентинова у Sinestaru.